Sad mi kažete da to bilo vaše omiljeno jelo, pa ste malo štrpnuli sa tasne, ste bili toliko gladni, crči, pući, pa ću da pojedem to. Joj, ne, ja moram samo da dodam da nisam nikada direktno pacijentu ukrala hranu, mislim, prvo posla, ne. Ali prosto pitanje je takvo da, jel, ili je da ili je ne, pa sad moram da kažem da. Inače, to je kao bolnička menza, jel, koja inače nama nije namenjena, nego isključivo pacijentima, pa i to neka vrsta krađe, jel? A, dobro ste razmislili o ovome, da. Ne, nisam razmišljala, zaista je tako, a postoji anegdota za to, takozvana supa od maslačka. Šta je to? To je jedna vrlo lepa bolnička supica. Supa od maslačka? Da. Zvuči grozno. I jeste grozno. Pa jeste to jeli? Jeste i to u sred 1. maja. Ok, mora da ste bili jako gladni ako ste jeli supu od maslačka. Da. Ivana, vi ste ovako jedna vesela osoba i ja mislim da sada nisam imala takmičara koji se ovoliko da se smeje u studiju, ali imate mnogo prijatelja. Ima. Kako birate vaše prijatelje? Vam bitno čime se oni bave, šta rade u životu, kog su statusa? Ne, ja imam baš širok spektar prijatelja, znači, ne, uopšte mi ne bitno, znači, čime se bave, koliko imaju, gde rade, jednostavno to je nebitno za prijateljstvo. Dobro. Spremni za treće pitanje? Izvolite. Idemo na treće pitanje. Idemo. Da li uživate da se hvalite kako poznajete bitne ljude? Da. Vaš odgovor je istinit. Evo da pitamo brata, koji su to bitni ljudi koje vaša sestra poznaje? Pa recimo da znam, ali recimo da neću o tome da pričam. Pa je li to, na primjer, predsjednik opštine? Gledam u njoj i nije. A ona je vaš poligraf ovog trenutka, jel' pa? Nije predsjednik opštine. Nije. Dobro, vi niste na poligrafu, možete pričati šta hoćete sada, jel' blago vama? Ali ne smem. Dobro. Evo sad možete posle ove emisije kada se hvalite, poznajete mene. Eto, jedna više osoba. Šalim se, ovo je šala. Dobro. Sad ovako, kažite mi, do sada ova pitanja na koje ste odgovarali su onako baš lična pitanja i suština ovog kviza jeste da su neka lična pitanja. Ja sad ću vas pitam nešto što nema veze. Ovako, nema veze sa vašom ličnošću, nego je čisto onako pitanje znanja. Kažete mi, koji je glavni grad Kanade? Verujte da ne znam. Dobro, idemo na pitanje broj 4. Može? Idemo. Da li se pravite pametniji nego što zaista jeste? Da. Vaš odgovor je istinit. Bravo, Ivana. Ali znači ovo je potpuno neverovatno, da se neko ovoliko smeje dok odgovara na pitanja koja, pa i nisu baš prijatne, vi se toliko smete, toliko ste puni duha. Pa kako da se ne smejem, znači kad mi, dobar uvod ste mi napravili. Dobar je uvod, ja da pitamo brata, koji je glavni grad Kanade? Šalim se, ne morate. Jeste se isprep malo, nema veze. Dobro, jel vi mislite, evo da pitamo Violetu, Violeta, jel vi mislite, Ivana za sebe misli da se pravi pametnija nego što jeste, a šta vi mislite? Pa mislim da ne postoji čovek koji se ne pravi pametniji nego što jeste. To je interesantna teza. Svi bismo voljeli da budemo pametni. Tako? Dobro, Ivana. Vi ste imali dosta partnera u životu. Ko to kaže? Pa, na primjer, vaš profil ličnosti koji sam ja dobila. Pa morala sam nešto da napišem. Aha, dobro, možda to nije ni tačno, jel? Možda. Dobro. A niste se udali još? Ne. Niste želeli? Pa, da tako kažem. Dobro, šta vam je, možda jeste birali mnogo, jer ste čekali nekog princa na belom konju? Ne, mislim da su mi se uopšte takve prilike ukazale suviše rano. A sada sam verovatno, kažu, kako čovjek ide stariji, tako više traži i očekuje, pa
verovatno da sad takvih ponuda nema kao nekad. Opa, dobro. Ništa, vidjet ćemo sada kako ćete se snaći u 5. pitanju. Da li želite da se bogato udate, da ne biste morali ništa u životu da radite? Ne. Vaš odgovor je istinit. O, Bože. Pa kažite, Ivana. Pa šta niste bili sigurni da će biti istina ili ne? Gledajte, ja svakako volim materijalno, inače ne bi bila ovde, ali definitivno to za mene nije presudno, ali nisam verovala samoj sebi. Niste verovali samoj sebi? Ne, ja sam sad oduševila. Neverovatno koliko ste iskreni. Da. Neverovatno. Stvarno, a probajte da unovčite to večeras onda. Joj, pokušavam. Evo imate još samo jedno pitanje. Do 100.000 dinara. To bi bila prva zagarantovana suma za vas ukoliko ne slažete. Znači 100.000 dinara, to je samo još jedno pitanje. I sad kažete mi ovako. Da li vas je nekada možda sredina u kojoj živite optuživala zbog promene partnera? Jeste osjetili nekad tu vrstu komentara? Pa ne direktno, ali indirektno svakako da. Da. Gde vi živite? Mislite mesto? Da. U Pančevu. E sad da živite u Njujorku, onda bi verovatno bili tamo u seksi grad, jel? Verovatno. Jel tako? Da pitam vašeg brata, jel vi znate da je vaša, opet ja, jel? Pa eto, moramo malo. Jel vi znate da je vaša sestra imala onako, pa da kažemo više od proseka momaka? Pa recimo da znam. Jeste imali nekada iskustvo da vi čujete neki loš komentar na konto toga za nju? Ne. Ne, Violeta? Nisam imala takvih iskustava, a upoznata sam sa njenim životom. I niste imali tako neko iskustvo? Ne. Odlično, to je dobro. Znači, Ivana, 600 pitanje. Dobro se skoncentrišite. Za 100.000 dinara. Da li se stidite svog dosadašnjeg seksualnog života? Ne. Vaš odgovor je istinit. Bravo, Ivana! Ali ja se zaista ne stidim, jer ja ne mislim da sam Pa uradila... piše tamo da se ne stidite. Pa da, ali... Ivana, sad imate 100.000 dinara. Druga runda ima 5 pitanja, ne 6, nego 5. Ona su intimnija i možda i neprijatnija od ovih koji ste do sada čuli. Ako odgovorite na svih 5 pitanja iskreno, možete imati 250.000 dinara. Ja vas molim da se izjasnite da li uzimate 100.000 dinara ili idete dalje. Idem dalje. Idete dalje. Mislite da Ivana treba da ide dalje? Ivana odlučila da ide dalje. Ivana će da se trka za 250.000 dinara ili za možda 5 miliona dinara, ali u narednoj emisiji. Možda će baš Ivana vratiti na velika vrata istinu u Srbiju. Vidimo se u narednoj emisiji. Sledećoj emisiji saznajte šta su sve ljudi spremni da priznaju. Istina, laž, kajanje. Da li mislite da je vaš život potpuni promašaj? Da li mislite da je vaš suprug zapravo loš u seksu?